Komunalno javno preduzeće Đunis je u 2012. je konkurisalo za projekat javnih radova, tako da po tom osnovu u Đunisu trenutno radi 34 radnika više. 14 radnika je preko Nacionalne službe za zapošljavanje koji su na period od 3 meseca i 20 radnika finansira direktno opština UB. Oni su već još od prošle godine, od maja meseca u Đunisu, znači trenutno 34 je zaposleno na projektu javni radovi. Sa realizacijom javnih radova u opštini UB počelo se pre par godina. Znači sve mesne zajednice, mi znamo da Upska opština ima 38 sela i da su uglavnom to staračka domaćinstva i da sve mesne zajednice imaju problema sa košenjem i groblja i javnih površina oko škole, kanala, tako da trenutno ti ljudi će biti na terenu i u koordinaciji sa šefovima i predsednicima mesnih kancelarija, mesnih zajednica, u stvari mi ćemo ići znači, tamo gdje nas budu pozvali. Sada je ovih par dana bila je kiša, malo nas je omelo, ali već je dosta urađeno. Trenutno je po gradu se radi, sređuju se te javne površine neke koje nisu u redovnoj delatnosti komunalnog preduzeća Đunis, a nastavit ćemo znači, i pozivamo sve predsednike mesnih zajednica i sve građane da nam se jave da bi mogli znači, da rasporedimo ljude u sledećem periodu. Preko projekta Prva šansa u komunalno preduzeće došlo je 5 mladih ljudi. Jedna sa srednjom stručnom spremom, troje sa višom stručnom spremom i jedan sa visokom stručnom spremom. Sa ovih troje koji imamo, mi trenutno upošljavamo 8 mladih ljudi koji su na projektu Prva šansa. Može se desiti, to i jeste cilj tog projekta, da ako za sledeću godinu dana, ukoliko dođe nekog do odlaska u penziju nekih radnika, da nekog od tih radnika i zadržimo, ali sigurno će njima značiti iskustvo i vreme koje budu proveli u komunalnom preduzeću. Jedna od radnica zaposlena preko Prve šanse i Nacionalne službe za zapošljavanje je Mirjana Đorđević. Pokušala sam na nekoliko radnih mesta, međutim išla sam na nerazumevanje. Jedino je komunalno javno preduzeće odgovorilo na moje zahteve. Primljena sam ja, primljeno je još 7 mojih kolega. Ja sam po struci diplomirani ekonomista i drago mi je što ću to svoje znanje moći da primenim u praksi. A mislim da je najbitnije što će u mojoj biografiji pisati da sam radila na jednom ovakvom mestu. Nakon uvodne tromesečne prakse, lice zaposlena preko projekta Prva šansa u narednom periodu rade kao pripravnici.